Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Danas igramo GTA 5 trke posle skoro godinu dana. Tu sa mnom dva laže. Medžeda, dva mungosa, nevjerovatna mungosa medžeda. Laže, svega mi laže čovjek. Kako, ajde sad reci, znači izvinim što lažiš. Lažeš. Izvin, reci što lažiš. Nemoj da se reš, lažeš. Ljudi, vidite. Ne, BMX sam uzao. Šta su, pa BMX i treba bude, ali vidiš da se zove skill nešto BMX. Dobre, uglavnom, dobrošli u novu... Alo, momci! Oj, čuj, lajkujte klip, ide opet hilja. Čuj ovo, druže, čuj ovo. Šta ti je, bo, šta ti dobro gariš, bo? Stani, šta je ovo? Ovo ti Božije trke. Ne znam, ja znam da imam najbolje odelo ovde, to je jedino što ja znam. Jel sad padnemo dole? Valjda padni. Alo, amateri. Evo ga. Amateri, ja jedini ovde kacigu imam, pa vej vidi. Od uvijek si meni bio sumnjiv u tom ruzom pederskom odijetu. Pa da, brate, znam ja. I sam sam sebi sumnjiv. Vozi, vozi. Kud trebam? A što neće ovo brzo? Lagana trka, lagana trka. Da, treba, kam, znam. Kud sad, joj, Šone. A, bola, šta je Šone? Ti ko da se ovo igru? Jo, čuti, jebe. Da, sumnjiv si mi, Šone, sumnjiv si mi od početka trke. Čuti, majmune, ja igru. Ne. Sam prati checkpointe i prati ovo tu. Ode, impe. To impe, znači sasreću. Gledaj na kuglu što sam skočio, druže. Pedalaj. I ovo je Amanda Špilo, Tamanda Špilo. Ajmo. Šta je, kakva je ovo jebolite, uštipak. Au, jeban. Ovdje smo jebani, youtuberi, ali nema veze, nema veze. Nema veze, idemo dalje. Gle, muziku, pazite. Opa. Šta je ovo, ljudi moji? Šta je ovo? Ajmo. Uspio sam, jel me jebeš? Opa, Šone, dej spošao. Dej spošao, druže. Libro se cheater u jedan, sam drži pravo. Jesam, cheater sam, pa šta? Opa, uspio sam ja. Cool. Op. Joj, failu sam, ljudi, ovo ne valja. Znači, failu. Ode sve trojice zajedno. Oj, bože, fila mi još jednom udar sam sebi sama. Brate, ovo ne ide, majh. A, glupe trke, čoveče, nije realno. Daš, ovo sam ti moš ono da izabereš, boga mi. Šta fali trci? Šta? Libro. Šone! Džibro se, znači nemoj me jebava, jebem te, žgoljava, znači jebem, sad ste zaklati. A ne, ode, ljudi, ba, ovo gle, koliko je dugačko ovo! Nemoj sada. Ajde, popni se, vidiš da se popne. Opa, pa to mi ljudi, ne. Imam ja bolji način. Ode impe, ode impe. Ode impe. Šta radiš to impe? Što si iđeo s bicikla, majmune? Pa glupa, lakše je pješti. Nisam ja se jebavio. Nemoj, Džibro se, nemoj, zaklati ste, brat. Idem ja samo lagano, polako, ali sigurno, evo ovo sam jebao. A, nisi zanimljiv, Šone. Šta nisam zanimljiv? Nisi zanimljiv, pa mi normalno igramo, ti čituješ. Čuj sad, ja čituješ. Da, majke mi, Šone, ti stvarno nisi fair. Ja ne mogu ni ovako prijeć, bez ima tu. Tužit ću te mami, nije fair. Ma, maršu pizdu maternu. Idemo dalje, idem ja, jebi ga, čitovanje je dozvoljeno, mene ništa zanima. Moguće. Znači, dok možeš ti si iz bicikla, to je znači dozvoljeno. Ma, gdje si pošao, druže? Ja bicikl Bravo, Džibro, svaka čast, tako treba. Tako treba, mi igramo, realno, ovaj, što sam možete. Evo, tu znači, hashtag botovi. Men treba, on nama, hashtag botovi, a on je... Ja sam, cheater u jedan. Ko je cheater, bova? Ti cheater. Pa ne mogu, čovječe. Jo, druž, što znači? Gdje si ti impe? Dobro je, popio sam checkpoint, da nisam znači nešto bi... Znaš koliko je teško? Ne bilo dobro, razumiješ? Klimpe, to je ti! Pa ja nema što li nije prešao? Eto me, bala, šta nisam prešao, eto me, letim, moram ja i u pješci, ne jebavu se ja. Puste vi tu vas to odrati. Impe, ovo neće meni. Šta je, bala, što ste toliko loši? Ti, Šone, ti skriv za ovo što meni neće. Ja, na kraju pade svega, leto, kraju pade. Ljudi, jel se mene učinio li je tam wall ride? Jebem ti sunce, još pogine. Kakav wall ride, druže, šta je ovo, šta je treba s biciklom da letim, ja ne razumem, majke mi, Šone. Ti skriv, Šone, za sve ovo, majke mi. Što sam Nipe, ja sam pao onaka, jaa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 a
brate. Ima godina. A jesmo botovi. Ne, ljudi, pišite hashtag botovi, nema šta, botovi smo sutra. Slobodno, znači slobodno pokušat ćemo vam ostati sad. Hajde. O, Impe kralju. Jeste uspio, jel? Ajde, ode, joj, jebe. Uspio? Uspio, jel? Joj, rako, uspio, pre da ga banujem. E, ovdje smo... Šta je ovo? O, Bože, sačuvaj, šta se dešava? Ne, ne, pa što... Šta radi, jebol te BMX i biciklo i pedala i guma i sve da te jebalo na biciklu. Et. Pa ja ne vjerujem, ja ću da se ubijem. A,
jao, dobro je, pusti checkpoint, prepade se. Uj, srce kad mi nestade, rekao, failu sam sad, sad sam rekao jeban. I o, šta je ovo? Sam profesionalac. Kak je to ovo glupe? O, o, valja skakat. Juju, en jebac. Ne, vezi, ne, vezi, youtuber, idemo dalje, idemo dalje, samo jako, samo hrabro. Tu bre, ma tu mi reci. Šta je ovo? Čuti. Kaka wallride? Čuti jebolite, trka, vidi ovu, vidi ovu. Ne, wallride ladno ima. Impe, jel ti tu još ne možeš prijeti? A. Vid mene gdje sam zapeo, valja ovo ponovo ljudi, valja ovo ponovo, ja mislim da ovo treba sve odjedno. Mislim nisam sigurno. Preću ja, bez problema, ne brinj si. Hop, ajmo, dobar, jedan jump, hop, drugi jump. Da li realno gdje sam zapeo? Ne ovdje, a što ovdje? Brate, ladno idem, volarit za bici, ništa. Još sam živ, hop, još sam živ, hop, hop, dobar, dobar, dobar. Hop. Pokupi, pokupi checkpoint. Ljudi, ja prešao prvi put u životu, volaj za biciklom, pa vi vidite kako ćete. Checkpoint, jebem ti, ljep. Pip, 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 ovdje je pip. I uvidi volaj da šta... Šta je ovo, Šone, šta si ti našao, druže? Čut, druže, ništa me ne pita, znači, ništa me ne... Koliko je tebi teško, toliko i men. Znači, koliko je tebi teško, toliko i men. Op, ajmo, ajmo, ajmo. Tu, pokpio sam checkpoint, idemo, idemo, idemo. Samo jako, uuu, vidi ovu. Impe, impe. Hoće li to biti DNF nakon 15 godina? Vrijeme, ma, valjda će. Vrijeme, vrijeme je došlo iz impeta jednom da dobije. Ne mogu ovo da pijem. A, zato i za Džibrosa da pobedi jednom u životu, a? Debalan, kako ti pobijedio si normalno. Slušaj vam. I ljudi, lakše ići na wall ride s biciklom nek s autom i majke mi, grlo brate, grlo. Jebem li ti stepenicu svaku u životu, eto što si prešao u programa i biciklo. O jebo te biciklo i uštipak i sve da te jebalo. Valja ovdje se ne jebat ljudi moji. Op, op, dobro, pedalaj, pedalaj. Šta je s ovom trkom, ruka me boli više. Jes prešao wallride? Te prešte više trk. Jes prešao wallride? Jesam, prešao sam Šone wallride, ne brinj ti ništa. Nemoj me srat, evo idim ja. Prešao i drugi wallride, evo. Pa evo ja idim, pa na drugom sam ja međede jedan. Aaa, dobro međede jedan. Op, op, samo polako. Impe, impe, sapšti nas na tvoju situaciju trenutku. Samo polako. Ne mogu da pređem. Ozbiljno, još nis prešao. Ej, jes mi te žao, evo jajam plaču. Pedalaj, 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 pizdati mater. Pedalaj. Šta je ovo? Što pedala u na... Što pedala kad ne treba? Ne, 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 previše mi se uzvrtio. Brate, neće! Pedala! Ne, u, dobar, dobar, dobar. Pade s bicikla, uuuu, čuj, s bicikla, pade s wallride-a. Pa kako skočit? Uj, bože. Uj, popizdit ću. Mislim, popizio sam. Kako s biciklom skočit? Ništa me ne... Space, budalo. Space. Ljud moj, ljud moj, da li ću uspjeti? Da li ću ja uspjeti ovu? I, pokpi checkpoint posle pola godine, sunce li ti jebem blentavu. Dobro je, dobro je, dobro je, idemo dalje, samo jako, samo hrabro. Šta je bilo, Džibroze? Ništa, evo ovo moje goj geo delo više ne radi. I, brate, meni jasno zašto ovaj moj pedala sam, alo, bole, neće s. Idi u Rickard. Da, pa tomu sad urođen je takav, jebi ga. Ma jebem, ja njemu mater urođenu, ajmo dalje. Tu, tu, joj, bože, daj bože da sam pokupio checkpoint. Daj bože da sam pokupio checkpoint, ukoliko... Dobro, jesam, jesam, idimo dalje. Impe, šta? Jel me jebeš, kore treba se penjati. Šta? Jel me mi se dlanovi, impe. O, u, tu, tog smo se i bojali. Ljud moj, ovo je nevjerovatno. Joj, pao sam opet. E, ja, op, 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 op. Au, ja ovdje idim pješci, mene ništa ne zanima, jebe se meni. Ljud moj, ja sam ovdje već failu 30 puta, znači 30 puta idemo sad. Tako je, treba, tako je, treba. Šta bi nam treba, tako, joj, faila, ma marši ti izdu mater. Ma bježi, ja sam više nema ovu ovdje, ba. Šta je bilo? Pao sam bukvalno milimetar od kraja. Ma nek si jebem se, vala, znači, ja idim profi. Ljudi, eto me prelazim. Česti, dokles došao? Iza svih sam, ali ću prvi prijeći. Dokles došao? Žao mi je. 17. checkpoint. Oj, druže, ja sam 21. pa ti vidim. Gdje si, Džibrose, kako si burao? Gdje si, trč... Jel, znate gdje sam ja? Znate gdje sam ja? Znate gdje sam? Gdje si? U military base. Da ne moj jebavar. Joj, majmune, jeda. Jesi tu prvi slučaj, daj mi reći da si... Joj, cheateru. E, a sve vrijeme govoriš on. A sve meni govori ja, cheater. A on... Ja, ja. E, da, Šone, Šone, sad ću ja tebi da uzmem biciklo. Uzmi. Uzmi. Impe, šta radiš tu, Impe? Ništa. Šta vi? Op, čut, koncentracija je na nivou. Eto mene, lagano znači do vas. A joj, brate, Šone, ti si čitar najveći. Čuti, bala, koncentracija je na nivou. A ti si Impe još veće. Ja jedini sa geju delom prelazim kako treba i nekada mi u geju delu radi šta hoćeš, ja prelazim si nekada.
Pa ti pričaj šta hoćeš. Ljud moj, ja skapćim, idemo ako samo me upucaš. Samo ako upucaš. Evo, jedan ti se da će te biciklom gađati u glavu. Op, op, jedan checkpoint pokupljen. Evo ga, evo ga. Dobro je pokupi, checkpoint rekao da nisam ranio sam uspeo sebe, znači sad bi se ranio. Idemo. Evo ga, cilj neđe tamo. Sad ćemo, ajde, ajde. Serda, moram glajdovat sad od tamo. Jeste tu? Au, brate. Ajmo, molim te. Au, brate, valja glajdovat do finša. Pa vi vidite ljudi. Au, brate moj. Aj, ja. Kud sad? Aj, ja. Kako gore? Aj, ja. Vidi ih, tu, prešao. Op, čuti. Alo, ne, kako upravljat s ovim? Ja jebolite glajd i pička materna, ajde. Gde ti je checkpoint? Eno ga dole. Op. Oj, vidim finish ljudi, Joj, ako fejla. Ne fejla, jebaš ti majku u pičku. Ne, evo padam. Ne, dobro je, preživio sam, Koji ste checkpoint? Dobar, ja sam super. A gde je checkpoint? Brate, eno ga dole, pogledaj, uzmi fino, otvori mapu i čao, mada ja nisam otvorio, ja sam pro, znači, boli mene kurac. Idemo mi dalje, evo ga vamo, znači negdje finiš, znači idemo samo jednako, samo hrabro. Ljudi moji, eno finiša dole, znači ja ću probat nekako, U teniski teren sam uleteo. Majke, to je dobro, ali ja mislim da sad da završimo ovu trku, pa ti vidi. I 18 minuta već igramo ovu trku i puni 32 sekunde sad će biti, ali uglavnom ja sam pro. Šta reći, koju poslugu posrati, dajmo malo u prvom licu, ne daj Bože nikom je vozit. Impe, dokle stigu Impe? Tu sam negdje na ovom crvenom sranju. Jel me jebeš, vidi ovu. Šta ješ one sad? Joj, jebe, daj plivaj, plivaj jeboti svoj matjer, oš mi se uda... Če me vrati? Ljudi! Ljudi moji! Ne mogu ja ovo. Ja ne mogu vjerovat. Tako i trebaš one, druže moj. Šta si rekao, Depono? Jedino si prvo u glajdovima, jel? Jedini sam prvo u glajdovima. Čuj, jedino si rekao, znači nemoj sad... O, jedno ga dolo. Ajmo sad. E, sad tačno idem na ovo. Ne uspijem ni, znači ja više ne igram u igricu, izaću odmah, znači 100% ljudi. Ide red sad da će Impe završi prvi, a hoće Majaba. Maja! Sleti! Koč! Preleti u more! Plivaj jebol ti pas mater! Jel to pređe? Prijeđe Fred, mi fail out, ja druže ne znam mislim, ljudi moji, znači, prvo što išao sa hidrom, čut sad ja serim što ste išao sa hidrom, čut i ti bježi i ti u pizuma, ljudi ja još ovaj put probam, ako ne uspijem, pa jedini sam pravo, znači jedini sam glajdovo od vas. Pa glupane, šta ja radim? Dok ja istrčim do ovog aerodroma, umro sam 7 puta. Ja sad sletim na platform, vidli ste ljudi, i kaže onda posle što bo garaž. Pa kako bala ne izpucovat? Jebuga, pita, jebem ti stupci pak. Najjače je bilo kad sam išao sa hidrom, nisam morao govoriti. Ma maš, jebi se majmune jedan. Jebem ti su na... Vidi, ša? Ajme, jebi. Kut. Drugi put se ovo ne... Pa što roni? Ne mogu ja ljudi. Pa što si držao F? Nisam držao F, ruke mi u zraku bile glupane. Ljud moji, ništa. Pa što nisi išao plivo tam? Neće glupane, sam se restartuje si djetar. Nije valjda da odustaješ, nije valjda da... Sam se restartuje, ne mogu ja ljudi, znači ne pizdi. Što znači odustaje, pišite si Imp Pro, šarni konj. Ču ti pro, karnas ti moja. Alo! Ti dol, Imp, gde sad idi prijeći? Šta je ti botino? Gde su avioni? Ti ovog traži aviona, alo bola, nemoj mi avione bola, nemoj mi avione za te ne zakolji. U military base, a tu mi je, znaš, preko puta. Nemoj mi avione. Da, nema aviona. A, bogam išao do military base. Alo, kako se glajdo s biciklom, aj mi samo to objasni. Lagano. Druže, lagano, lakši već motorom i sa pivočim, ali ja pravim ti. Šone, okreni se desno malo. E tako. Joj, što te pošli? A vidi Impe. Joj, pizda ti mater. Ljud, to pišite dol, hashtag Impe govno, svi dobijate srce od mene, Impe govno. Ko je jedini? Ne, govno. Ko je prošao jedini, pa majestu. To, ja stvarno prestajem snimat, ne mogu ja više, meni ovo živce pojeba, znači porazbijat ću nešto ovo. Alo druže, ljudi, ukoliko ste uživali u klipu. Šone, završavam sad, stani da dobiješ DNF. Stani DNF da dobiješ, nemoj da si sisa. Jel on tu uzeo hidru, jel? Stani ti, Šone.
Gibran završava, ti ćeš Bene Feda da vidiš. Pa i ja glajdujem, čuti, idemo još jednom. Impe, ti smo izjebo malo prije. Gladujemo. Što ne gladuje, znači, oće smo šamalo. Šupak. Hashtag Impe Šupak. Koji sam znači, pro u ovim igricama. Ti si Impe Šupak, sad jebem te usta. Igricama. Kaže malo desno, ja fejla jebem ti ljevi malo desno. Gibran, malo desno, desno malo. Ne, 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 ja ga poslušao opet. Desno moraš, mogu, vid budale. Ljudi vidli se, znači da sam završio to je to, nadam da ste uživali u ovom klipu. Opa, Gibran spravazi, Gibran spravazi, to je to! Ja ti opet, znači ja sam DNF, znači u ovom slučaju samo... Jel prešu, jel, znači Alt F4, ja više ovo ne igram. To je to, znači hvala lijepo, doviđenja. Hani da vidimo DNF, da vidimo DNF. Ma mašu vizdu, mater, jebujte DNF, znači jebujte sve. Znači ja sam sad igrao trke, jebem ti biciklo i mater, jebujem mu pas mater koji izviste u Benicu. Mašu vizdu, mater. To je to, ljudi moji, poj. Jes, vidio, 5 sekundi. 4, 3, ma maš, šta je DNF šupčino jedna, čutu, ma bježi ba. Ljudi, to je to, nadam da ste uživali, ako jeste, lajkujte, ako niste. Šta ću ja, vidio bi, vi trke materije. Et, ajde, poj.